Juče me je koleginica pitala koliko ljudi stvarno dođe na terapiju radi opraštanja. Iskreno, veoma malo. Ali kada bi ljudi znali koliko je opraštanje važno za njihovo zdravlje i za ukupnu dobrobit u njihovom životu, sigurna sam da bi mnogo veći broj njih inicijalno dolazio zbog rešavanja problema sa opraštanjem. Ljutnja, mržnja, zameranje, sve su to emocije koje, kako mi kažemo, jako zakišeljavaju vaš organizam. Neki naučnici čak kažu da su te emocije za opšte zdravlje čoveka mnogo pogubnije nego junk food koji ljudi jedu. Ali ljudi imaju problem da oproste neke stvari koje dugo vremena zameraju, najčešće iz 3 razloga. Prvi razlog je taj što često veruju da ako nešto oproste, to je kao da su amenovali, odnosno kao da su odobrili da to nastavi da se događa. Drugi razlog je što veruju da moraju da zaborave to što se dogodilo. I treći razlog je što veruju da moraju da se pomire ili izmire sa tom osobom koja je nanela njima neku nepravdu. Međutim, nijedan od ova 3 razloga nije zaista istinit, a evo i zašto. Opraštanje je proces koji se dešava unutar vas i zbog vas, ne da bi se druga osoba osjećala bolje. Za opraštanje je potrebna samo jedna jedina osoba, i to ste vi. Vi to radite da biste sebi dali i omogućili život koji nije vezan za drugu osobu, da biste sebi omogućili život koji je ispunjen mirom, ljubavlju, zadovoljstvom i smirenošću. Ljudi često kažu, ali ne mogu da oprostim, ta osoba to nije zaslužila. Ali da vam kažem nešto, vi jeste zaslužili. Vi ste zaslužili da živite u miru. Vi ste zaslužili da živite ne kao rob neke situacije, događaje ili emocije, već kao slobodna, zdrava, ispunjena i radosna osoba. I zato se dešava opraštanje. Zato je opraštanje toliko važno u našem životu. I za kraj da podsjetimo, opraštanje ne znači da nekome ko vas je povredio treba da dozvolite da nastavi da vas povređuje. Ali ne znači ni da treba da dozvolite sebi da nastavite da povređujete sami sebe. A upravo to se dešava ako se stalno iznova vraćate na neku situaciju, događaj iz prošlosti i to uvek sa negativnim mislima, negativnim emocijama. Hipnoterapija može da bude od velike pomoći ako vam je potrebna podrška u tome da nekome oprostite. Na seansama se bavimo opraštanjem drugim ljudima, ali i opraštanjem samima sebi. No, to je već tema za jedan drugi video. A možemo o tome da porazgovaramo i na besplatnoj konsultaciji. Javite se već danas. Vidimo se.